Biće veoma teško za nas. Ti ljudi koji su to sprovodili imali su, iako su sve uradili na veoma netransparentan način, iako su sve uradili na način na koji se to jednostavno ne radi u civilizovanim zemljama, imali su ozbiljnu podršku državnih organa, gledali da to podvedu pod pravnu normu, imali su ozbiljnu podršku čak i ovde u Moskvi od naših državnih organa, ali država će naći rešenje u skladu sa zakonom da zaštiti državnu imovinu. Firma je registrovana u Moskvi, da. Registrovana u Moskvi. O svim detaljima eventualne istrage ne bih govorio, ali ćete dobiti, mi imamo kompletno sklopljen mozaik, dakle kompletno sklopljen mozaik, nikakvih tajni u slučaju politike, novosti i dnevnika, želim da vam kažem. Vidite, svaki put do nečeg novog dođemo, dakle, politike, novosti i dnevnika novosadskog, dakle, nikakvih tajni za nas nema. Ono što mi sad radimo, to je da pronađemo najbolje u skladu sa zakonom rešenje za državu Srbiju, jer mi ne možemo se ponašamo kao hajdučka država, već moramo da se ponašamo kao odgovorni ljudi koji će sprovoditi zakone. Inače, to toliko bilo netransparentno i nefer prema državi našoj da jednostavno nemam reči. Kad bih vam rekao kako je država donela odluku da ne učestvuje i da ne iskoristi pravo preče kupovine, to je pravi jedan partijski levijatan koji upravlja našom zemljom. U svakom smislu reči. Do iskorišćavanja naših diplomatsko-konzularnih predstavništava za partijske potrebe.